desilo, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam otvaranje poklona koje sam dobila od Nađe Stanojević za novu godinu. Mnogo sam uzbuđena, zapravo ovo je rani poklon, s obzirom da još uvijek nije nova godina, ali dobro, nijedna ni druga nismo mogli da izdržimo da otvorimo poklone. Kao što znate, i prošle godine smo kupili jedan drugoj poklone, prosto kada smo počeli da se družimo, željeli smo da stvorimo tu neku tradiciju, da kupujemo jedan drugoj neki poklon za novu godinu. Ja to lično mnogo volim, rekla sam da kada sam bila mala, odnosno i dan danas obožavam otvaranje paketića, i prosto stvorila sam to nešto, tu neku tradiciju da svim prijateljima, roditeljima i sestri kupujem uvek neki paketići, nešto što će ih zaista obradovati. Također, kao što znate, Nađa i ja se družimo već 2 godine i mnogo mi je drago zbog toga. Nađa sve to razlikuje od ostalih mojih drugarica po tome što ona ima neka ista interesovanja kao ja, naravno YouTube. Sa njom mogu da pričam o nekim stvarima o kojima ne mogu da pričam možda sa nekim drugim društvom koji nemaju YouTube kanal i ne znaju kako je to. Također, sa Nađom najviše volim da putujem i bilo nam je, kao što znate, mnogo lepo i u Milanu i na Balkan Tube Festu i u Zagrebu i gde god da smo išli zajedno. Također, evo sada da kažem na početku videa da ne zaboravim, kada mi je Nađa donosila poklon, desilo se to da je ispala čestitka, tako da nažalost i neće biti ovdje unutra, ali dobro, i da čekam da vidim sve ovo ostalo. Hvala Bogu, kao nije se desilo kao prošle godine da sam otvorila poklon u toku videa, a onda da video nije radio, već sada otvoram pred vama poklon. I mnogo sam uzbuđena, bukvalno ne mogu da izdržim da otvorim i da vidim šta se to sve nalazi unutra, tako da, eto, vidjet ćete vi sve to premijerno zajedno sa mnom. Pa možemo da počnemo. Dakle, ovo je taj poklopac od kutije i mnogo mi je lepa ova kutija. Prva stvar koju vidim unutra jeste ova kutija na kojoj piše Milkshake, gingerbread i marshmallow. Sad ćemo da vidimo šta to ima unutra. Samo uvijek meni mnogo žao i plašim se kao da ne pocebam nešto od ovoga, tako da ću pokušati lijepo da skinem ovaj selotip što će biti malo teže s obzirom na to da imam nokte. Unutra se nalaze ove 3 bočice, čekajte. Jedna je, dakle, ova gingerbread, jedna je ova milkshake i treća je ova marshmallow, i to ovako izgleda. I probala sam samo ovu, sam stavila ovu milkshake na ruku i mnogo lepo miriže. Mnogo mi se sviđa, mnogo je slatka ova kućica i sačuvat ću je cijelo. Sad ću ja posle da je na kraju videa zapakujem. Inače, vjerojatno sam isprljala nos sa ovim, ali dobro, nema veze. Sljedeća stvar, jao, kako je lepo! Ovo je prelepo, ovo mi se mnogo sviđa. Ovo je kao jednorog, kao kasica i unutra ću stavljati parice, joj. To mi je tako slatko, to mi se mnogo sviđa. Imam neku kao zelenu žabicu, ali mislim eto da ću konačno sada promijeniti i stavit ću ovo, jer mi se ovo čak i još više i lepše slažu u sobu, tako da mnogo mi se sviđa. Ovo je tako medeno, joj, vidite. Sljedeća stvar koju imamo unutra jeste ovaj sticky memos, odnosno to su oni kao papirići koji mogu da se lepe. Dakle, ovo su to do stvari, ovo su homework, remember, read again, accept, i imamo još neki papirići, tako da oni izgledaju ovako i ovo je mnogo slatko i znate koliko ja obožavam te neke školske stvari i te stikere. Zatim unutra imamo, da, rekla sam, stikere, i eto, dobila sam ove stikere. Mislim da će mi oni biti odlični za videe kao što su DIY, tako da očekujte neke DIY videe uskoro gdje ću koristiti ove stikere koji su mnogo lepi i jako mi se dopadaju. Sljedeća stvar koju imamo unutra jeste ovaj nos kao rezač. Joj! I moram i ovo odmah da otvorim. Oh my god. Pogledajte kako je slatko! Ne mogu! Jao, ovo je toliko medeno! Bože, jedno čekam, bukvalno. Ja inače jako koristim rezače i jako režem olovke. Imamo onda ove loptice koje čemu služe. A mislim da su to one kao skočice loptice. Mislim, samo što svetle. Jeste! I onda se stave ove boje unutra. Pogledajte kako je slatko. Ja, ovo je medeno. Da, dakle, ovo su kao skočice loptice. Nadam se da sam ih sad dobro pokazala, pošto sam morala da ih odložim da mi ne padnu sada sa kreveta. U svakom slučaju, kada ubacite one kao što pijete unutra i kada odskoči loptice, kada je mrak, one svetlocaju i mnogo je slatko. Pretpostavljam da će Koko obožavati zajedno sa mnom da se igra sa tim. Imamo ovo 4 in a row, što bi trebalo da bude kao neka igrica, jel? Sad ćemo da vidimo. Ovako izgleda
pakovanje inače. Ja kao ništa vama ne pokazujem, kao sve ja gledam, a video je za vas, ali to je zato što prvi put otvaram ovo. Joj, znate sigurno, znate što je ovo, sigurno ste ovo kao ubacivali unutra kada ste bili mali, samo što je, to je onako igrica, samo što je vjerojatno bilo dosta veće, nije bilo ove veličine, ali mnogo je slatko, bukvalno kao kad se smorem nosim ovo sa sobom i onda ubacujem unutra. Joj, preslatko, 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 mi se mnogo, mnogo sviđa. Šta imamo dalje unutra? Ljudi, ljudi, bukvalno je epizoda vrištala, ali kao mnogo mi je glupo jer sam u videu. Huda Beauty highlighteri. Ja ne znam, ja znači ne mogu da verujem. Bukvalno kao ovo mi je omiljena stvar koju sam dobila i kao ne moram više ništa da dobijem za novu godinu nakon što sam ovo dobila. I to je na Winter Highlighter Palette. Samo ću reći, pogledajte, pogledajte kako ovo, kako ovo... Ljudi, pogledajte kako ovo sija. Da li ste vidjeli ovako nešto u svom životu? Inače, smanjite zvuk jer kao počet ću bukvalno da se derem, ali pogledajte. Pogledajte. Ne mogu. Ja ovo neću skidati. Ja ovo bukvalno neću skidati. Pripremite se za moj sljedeći video kada ga pustite. Da umrete od jačine bukvalno svetla jer kao... Ne mogu. Pogledajte, pogledajte. I kao i dalje imam, kao i ako sam stavljala svuda na ruku. Ja ću da spavam s ovim. Bukvalno, ja ću ovo da stavim ispod jastuka i ne grliću zapravo dok budem spavala. Mislim da mi je ovo kao... Šteta što sam već snimila make-up kolekciju jer kao nisam stavila ovo u nju, ali dobro, nisam to do tada dobila. Ljudi, ne mogu da verujem. Ovo je highlight ovog poklona. Mnogo sam srećna. Prelazimo na sljedeću stvar, dakle u pitanju je nešto što je ovako upakovano. Samo ću reći, piše Karl Lagerfeld i to je sve što ću reći. Možda mi je ipak ovo omiljeno, ne znam, ne mogu da se odlučim između highlightera i ovoga. Bukvalno, ljudi, ne moram ga hvalati da mraze puno, ne moram više ništa da dobijem ove godine. Samo da vidim kako se otvara. Vrlo jednostavno se otvara, dakle samo se bukvalno povuče maša na ovamo. Tako je, ooo, tako je lijepo! Ja sam mislila da ovako etiketa koja treba se skine zapravo ovako stoje, joj, kako je lijepo! Mnogo, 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 mnogo mi se sviđa, ljudi. Joj, kako sam srećna. Čekajte, sad sam opet zaboravila na koju stranu. Evo ga. Sljedeća stvar koju imamo jeste ovaj Pocket Heat Pad koji se otvara. Samo da vidimo gde. Ja i dalje kao ne mogu da skinem pogled od orbice, kao žao mi je što još uvijek kao ne gledam u to. Mislim da to zapravo može da se da, da može da se ugreje i onda kao Pocket Heat Pad. Uglavnom, ovako izgleda i mnogo, mnogo je slatko, tako da, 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 to je to. Zatim, unutra imamo... Joj! Joj! Kako je slatko! Ovo je advent kalendar! Joj! Little Pony! Čekajte, moram ovo, jao! Uglavnom, ja sam toliko nestrpljiva, kao ono mala djeca kada počnu da kao otvaraju. Ali, joj, joj! Sada što će ovaj advent kalendar sada otvoriti ceo. Ali kao, joj, kako je vredeno! Žao mi je što ću ga otvoriti. Ovo je čokolada. Jako mi je žao što kao ne vidim toliko. Čekajte, ovo probat ću ovako. A sad ću da izvadim. Jeste, pogledajte. Izvinite što jedem u videu. Uglavnom, unutra su u svakom broju čokoladice, tako da glupa mi je sada kao da otvorim sve, jer neću moći da pojedem baš 25 čokoladica. Ali evo, još jedno ovo što sam otvorila. Čak i dole piše da su čokoladice, ali od uzbuđenja nisam mogla ni da pročitam. To bi bilo, dakle, sve što tiče ovog videa. Izvadila sam... Da, sve poklone. Sve poklone sam vam pokazala kako izgledaju. Mnogo, mnogo su lepi i mnogo, mnogo, mnogo mi se dopadaju. I eto, hvala Nađi još jednom što mi je kupila sve ovo. I eto, zaista se vidi da se jako dobro poznajemo, baš zbog toga što sam i rekla da imamo slične interesovanja. A stvarno ne mogu, rekla sam da su mi Karl Lagerfeld torbica i Huda Beauty paleta omiljene, ali i sve ove ostale druge stvarčice su mi jako, jako lepe i ja ih jako, jako volim. Tako da, eto, hvala i puno još jednom i nadam se da se i vama dopao ovaj video. Obradujte i vi neku svoju drugar sa nekim poklonom, nebitno koje on veličine, da li nešto malo, veliko, da li ćete i samo napisati neku čestitku ili kupiti čokoladicu, to je svakako jako lepo i verujem da će se jako obradovati. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!